Ono što je meni bio prvi šok po rođenju Đorđevom, možda 2 godine imao tada, kad sam ga šetala ono, u ulicama i prvi susret je sa decom prosto, kad je još nije bilo vidljivo toliko njegovo stanje, bio u klasičnim bebećim kolicima. Jednom prilikom je dete jedno dotrčalo do kolice i kao videlo Đurđe i normalno pružilo ruku, rekao, lupam, ja sam Đorđe, on ništa nije odgovorio. Ja sam rekla, ovo je Đurađ. I onda je pitao mama, mama, a šta je njemu ovde? I mama mu je rekla, okreni glavu, idemo kući. I meni to bio prvi, ono da kažem, udarac. Nije me pogodila njena reakcija, koliko činjenica da je dete krenulo kući sa potpuno pogrešnom informacijom. Iako je država dužna da svoj deci sa poteškoćama bez ikakve diskriminacije obezbedi lične pratioce, mnogi gradovi u Srbiji tu zakonsku obavezu ignorišu. Jedan od tih je i grad Zaječar. Zato smo došli ovdje da porazgovaramo sa porodicom jednog dečaka sa poteškoćama, ali i sa predstavnicima Skupštine grada, da vidimo zbog čega, iako su u obavezi, lične pratioce i dalje nisu obezbedili. Mnogo je roditelja širom Srbije koji imaju ovakve probleme. Iz razumljivih razloga malo je onih koji bi, kako bi se problem uopšte rešio, pustili kamere u svoj dom. Dobro mi došli. Hvala lepo. Ja, kako vam je slatko. A tata je na imanju. Tata je danas dobio slobodan dan. O, dobar dan. Ja sam Mina. Drago mi je. Zdravo, Đurađ. Marija je diplomirana balerina koja je nekoliko godina živela u Norveškoj, dok je Željko po struci ekonomista. Zaposlen je kao poštar. Oboje su po nekoliko godina živeli u drugim gradovima, ali životne okolnosti navele su ih da se vrate u Zaječar. I tako se u Zaječarskoj bolnici, nakon rizične trudnoće, pre sada već 10 godina, prevremeno rodio Đurađ. Ovdje su nas pripremili na to da će biti teško preživjeti. Mi smo dan nakon Đurđa putovali za Beograd na Institut za neonatologiju, gde smo bili sa takvim stavom da nas je lekar jako čudno gledao i bilo fuzono, dobro ljudi, jeste vi normalni, vaše dete je živo, što ja trošim sebe, ako ste vi došli da prepoznate svoje dete koje će da umre. Tako da nam je taj lekar tamo promenio stav u glavi kako da se ponaša i onda je počela dalja borba. Dobroveče, sugrađani. Dobrodošli, dragi gosti. KMO Zaječar! Ubrzo nakon rođenja Đurađa, za njegovo lečenje i potrebne tretmane, roditelji su morali da obezbede dodatni novac. Okupili su bend GMO i formirali Đurađov fond, iz kojeg plaćaju terapiju u inostranstvu koje su mu neophodne. Baš dok smo snimali emisiju, na račun fonda uplaćen je novac od posebne nagrade dobijene na Demo Festu ove godine. Tato došlo na ideju da napravi bend za Đurđa, gde bi znači, sam bend, sva postignuća, autorska prava, bila Đurđeva. I ona, ali drugari su bili u fazonu, daj, gde ćeš ti pre, pevaš, praviš bend, ludilo i znate, pa kao je napravili smo i taj bend i ti ljudi koji su učestvovali u tome, znači, prvo i osnovno najbitnije je bilo to da njih interesuje Đurđe, da shvate da radi za Đurđe. Informacije o samoj bolesti, tretmanima, ali i njegovim pravima na pomoć i dodatnu podršku saznavali su uglavnom usput, od lekara, a najviše od drugih roditelja koji su iz istih razloga bili tu. Ipak, neke informacije dobili su kasno. Moj najveći slom se u stvari dešavao u tih prvi godinu dana Đurđevog života, gde ja nisam znao za to pravo da ja mogu narednih 5 godina njegovih da se bavim njime, nego dođem kući s posla, zateknem njegovu praznu ljuljašku, gde je Marija u Beogradu sa njim, a ja moram da idem u poštu da radim. Naravno da sigurno mi nije bilo volja u takvoj situaciji da budem uopšte razdvojen od njih.
a kamoli da radim nešto, mislim. Usput, za to vreme, dok smo ga lečili, kad smo otišli u Nemačku, kad smo ga odveli u Düsseldorf na tretmane matičnim ćelijama, po povratku mi je dat aneks ugovora da sa mesta kontrolora prelazi na mesto poštara zbog predugog odsustvovanja sa radnim mesta. Iako imate pravo da 5 godina ne idete u Austriju. Da, to nama niko nije ni rekao, mi to nismo ni znali prvih godina. To se te kasnije otkrilo. A još jedno pravo koje Đurađu i njegovim roditeljima opština Zaječar nije obezbedila je pravo na ličnog pratioca, koji bi Đurađu pomogao u svakodnevnim aktivnostima. Mogao bi da mu pomogne da se obuče, obuje ili ga odvede u dnevni boravak ili šetnju. Adekvatan odgovor na tvoje pitanje kako funkcionišemo u maloj sredini što se tiče dece sa smetnjama u razvoju. Ja ne biram termin posebnim potrebama zato što smatram da sva deca sveta ima iste potrebe. Funkcioniše teško. Znaš, pre par godina smo dobili rampe na izvesnim lokacijama. Znaš, sad koristiš kolica, ne možeš da priđeš. I ne samo deca i odrasli koji imaju tih problema prosto, a nemaju pratioca, nemaju od rodbine nikog svog. Upućeni su na sebe, imaju poteškoće da obave elementarne stvari, da ovdje plate račune, kupe namirnice. Tako da mislim, moglo bi to mnogo, mnogo bolje. Znaš, i što se saradnje tiče generalno, lokalna samouprava ne radi ništa. Centar za socijalni rad radi delom svoj posao koji radi. Saradnja loša, udruženja postoje, snalaze se kako umeju i znaju. Tako da mislim da treba još mnogo toga uraditi ovdje da bi se disalo za početak, pa onda da nešto konstruktivnije se desi. Da li imate taj strah, razgovarajući sa roditeljima, dece sa teškoćama? Svi su imali one, većina mi je rekla da im je najveći strah da će njihovo dete, šta će njihovo dete nakon njih? Da, upravo, apsolutno, to jeste najveći strah. To su najgore misli, najgore noćne more koje se javljaju kao posljedica situacije u kojoj se nalazi. O tome misliš svakodnevno. Mislim, to sad svako ko bi rekao da nije tako slagao bi. Ali valjda zbog prevelikog broja obaveza i stvari koje moraš da rešavaš u toku dana. Mislim, nama se sad život svodi od danas do sutra, a ne narednih 5 mjeseci. To negde čovjek mora da gurne po stranci, zato što onda ne bi bio funkcionalan u tom smislu, ali kad ima onih momenata kad si sam sa sobom, naravno, i kad ti nije neki dan kao što i svi mi imamo, uvek čovjek prosto rezimira negde i tu priču iz prostog razloga što mi nemamo, svi mi u Srbiji nemamo optimalne uslove da naša deca odrastaju kako treba. Da li uopšte naša država i sistem ima sluha za to ili... Prva osnovna stvar koja tu ne valja što jednostavno mi kao roditelji nismo bili ni jednog momenta upućeni prava našeg deteta. Druga stvar je kad smo se uputili, samo uputili, pitali, čitali, onda, okej, on ima ta prava, ali mislim, pa nema ljudi, nema novca, ima bitnih stvari, tako da opet apsurdno je doneti zakon, a biti u nemogućnosti da ga sprovedeš. Evo ono što smo mi dobili, pa kad sam se to prosto počela, kad smo se počeli baviti Zaječarom, prvo sam kontaktirala opštinu, danima pokušavala da dobim bilo kog sagovornika na tu temu, onda sam morala da pošaljem pitanja pisanim putem, onda sam morala da zovem danima, ali dobili smo odgovor. Dobro. Oni nas ubeđuju da će od sledeće budžetske godine biti obezbeđeni lični pratioci, što je, moram da priznam, dobra vest. Tvrde da nisu mogli ranije zato što nisu imali finansijska sredstva. Obećanja te vrste kao biće iz narednog budžeta, znaš, mi svi ono kao ne prihvatamo malte uopšte srdačno zato što se to x puta izgovorilo, ništa se nije desilo. I ajde sad što se ništa nije desilo, što nigde obrazloženja nema. Bez šireg obrazloženja ostala je ekipa Insajdera na licu mesta. Kada smo potražili sagovornika na ovu temu, u opštini su odlučili da ne razgovaraju sa nama. Kako nam je rečeno, niko nije imao vremena, pa čak ni 15 minuta, da nam pruži odgovore na pojedina pitanja.
Javnost je tako ostala bez odgovora kako je moguće da do sada nije bilo novca, imajući u vidu da je prema našem istraživanju Zaječar samo iz državnog budžeta za usluge iz domena socijalne zaštite, u šta spada i lični pratilac, u prethodne dve godine dobio više od 130.000 evra. Takođe, bez objašnjenja je ostalo i kako je novac naprasno obezbeđen, baš kada su se novinari Insajdera zainteresovali za ovu temu. Umesto toga, nadležni u Zaječaru su novinarima Insajdera u pisanom odgovoru naveli da su društveno odgovorna zajednica i da obezbeđuju neke druge usluge i pomoći. Kao jedan od primera naveli su uslugu dnevnog boravka dece i omladine ometene u razvoju Oblutak. I ova ustanova je međutim na raspolaganju svima samo na papiru, jer na prijem u Oblutak Đuređ je čekao čak dve godine. Postoji taj Oblutak koji je pod jurisdikcijom grada, ali to je isto poprilično apsurdno zato što su tu sva deca sa svim posebnim potrebama koje imaju, smetnjama u razvoju, znači tu su i autistična deca i deca sa cerebralom, više struko ometena deca, razvoj, sve je to na jedno mesto i to nima dovoljno mesta. Pa dobro što oni prošire kapacitete. Mislim. Oni zavise od lokalne samouprave. Znam. I sad, navodno, se čekaju novci za proširenje, što se prostorija tiče. Čekaju se novci za edukaciju dodatnog kadra koji bi u tom slučaju morao da se uposli. I to traje već godinama. Tako da, ja sam lepo pitala, dobro, koliko njih na listi čekanja ima sa Đurđem? Troje. Dve godine njih troje čekaju da budu primljeni u Oblutak. gde sam ja naravno u toku te dve godine zvala, odlazila, pitala, poznajem direktora koji privatno mislim i prosto sam rekla hajte da vidimo koliko god može da se ubrza proces, da ga ubrzamo, to je dve godine nečijeg života. Tako je. Pa ne možeš da vratiš, znači to je propalo i otišlo, tako je. I svaki put je odgovor bio i dalje isto stanje, čekamo promenu, ja kažem, ali to nije dovoljno dobro. Ne meni, bilo kome prosto. To nije dovoljno adekvatan odgovor da ti nekome daš stimulans, a ne daš ni drugu mogućnost, ako ne može tu, dajte nešto drugo. Đuređ je umeđu vremenu konačno dobio odobrenje da krene u Oblutak, iako se, kako roditelji kažu, kapaciteti nisu proširili. Do tada je Đuređ išao svuda sa mamom, pa tako i u dečiji centar gde ona deci Zaječara drži časove baleta. Ovaj centar, inače, već godinama predstavlja mesto gde deca sa posebnim potrebama, zajedno sa svojim vršnjacima, glume, pevaju ili uče. Čula sam da je Đuređ glavni Dasa u dečijem centru. A vidi kako se smeje. Đuređ sve vreme se smeje, to je dobro. Đuređ i da voli da dolazi. Đuređ treba da sedi, da, i treba da bude što više ovde. On se ovde smeje uvek. Al stvarno, da. Mi radimo inkluzivno u principu. Ja kao glumica sam radila 28 godina u pozorištu Zorana Radmilović i 20 i više godina radim sa decom i mladima. Kasnije sam počela da radim i sa decom sa smetnjama. I tu je negde lična satisfakcija je u tome što oni u ovom okruženju koje je, da kažemo, deca i mladi iz opšte populacije su za njih u stvari podsticajna sredina i oni su jako srećni time što mogu da glume, mogu da pevaju, da sviraju, što god rade i iskazuju svoje talente, za njih to znači. Ne osjećaju se niti drugačijim, niti se osjećaju odbačenim. Kažem, to su deca uglavnom sa intelektualnim teškoćama i deca sa cerebralnom paralizom, ali deca koje i tekako su korisne članovi društva. Slično mesto gde deca vole da borave je i inkluzivni centar Evo Ruka. Inače, udruženje roditelja i prijatelja dece sa smetnjama u razvoju. Evo nas u Zemun polju ispred inkluzivnog centra Evo Ruka. Ovaj centar već godinama porodicama deca sa poteškoćama u razvoju pruža neku vrstu pomoći, saveta. Zato smo došli da iz prve ruke dobijemo informacije koji su to konkretni problemi s kojima se oni susreću. Čeka nas Ana, ona je osnivačica ovog udruženja i mama dečaka sa posebnim potrebama.
kako smo snimali to staro da sam jeste. Nema šta, nije reč. Kako beše, devojke? Kada nema ti sada u Beogradu konkretno, ja pričam za Beograd, to je meni najbliže i to jeste neko merilo na koje treba da se ugledam. Ti imaš u Beogradu pružanje usluge lični pratac i dnevni boravak. Za decu uopšte školskog uzrasta šta će njima dnevni boravak kad oni treba da idu u školu? To znači da za decu trenutno postoji samo usluga ličnog pratioca koja je nasušna potreba. E, to sam htjela da pričamo. Šta znači lični pratilac jednom roditelju sa detetom sa teškoćama? Pa pazite, ima različitih opet potreba. Negde je potreban lični pratilac da boravi sa detetom u školi. Negde je potrebno da ga odvede do škole i da ga vrati iz škole. Znači, postoji svako dete ima svoju potrebu i šta ti treba. Ja recimo, moj dete ima 14 godina. Meni niko njega nikad nije vodio u školu. A kako ide u školu? Pa evo sad ima ličnog pratioca posle 4 godine. Ja sam ga vodila, njega nema ko, mislim, u školi ne poznaju druge članove porodice nego mene. Mislim, nije to ništa, to je u redu, ja onda se osjećam nekako da imam stvar pod kontrolom, ali nemam svoj, meni onda ne mogu ni da radim, ne mogu ništa da radim. I koliko liči pratilac samo ako pričamo o tome, konkretno pomogao? Meni je pomogao da ja sam progledala, zato što sam sad ja slobodna i sad je to sad privikavanje. Nama sad dva meseca traje privikavanje i na tu uslugu. Jer je on navikao da ja idem sa njim i da dolazim po njega. I onda je to nekako, moj sin osjeća to moje prisustvo u toj njegovoj školi, jako mu je važno. Njemu se i sada dešava, bez obzira što sad voli ličnog pratioca, treba pogoditi ko će da ga vodi, šta će da radi. On je jednostavno bio, nije želeo to da... On meni i sad kaže, sutra ti da me vodiš u školu. Ona je nekako, jeste zamena za roditelja u tom, kako da kažem, i njemu je potrebno to. Jer on nije normalno da roditelj, da bude dete... Non stop sa roditeljima. To nije dobro ni za dete, ni za roditelj. Ana i njen sin su da dobiju ovu pomoć čekali nekoliko godina. Sada Andrija u školu i iz škole ide sa Vanjom. Ona je prvo volontirala u udruženju Evo Ruka da bi, nakon obuke, pre nekog vremena i postala zvanično Andrijin lični pratilac. A daj mi ruku, Andrija. Ajde, ajde. Idemo gore. Ajde, idemo ka gore. Budi lepa, ajde. Kako je slavno. Ljudi su izašteni od toga da neko radi nešto, eto, nešto dobro i nešto lepo i korisno za nekog drugog. Cijelo leto sam volontirala i neki od mojih prijatelja uopšte nisu imali razumevanja za to što ja volontiram. I imala sam komentare, a nemoj mi opet one humanitarne stvari. Kulano, ja? Da. Kako izgleda tako jedan vaš dan? Pa, naš dan počinje tako što ja dođem po Andriju, 7:30. Osam se zavisi kad ja mogu da ustanem i kad on. Ali uglavnom ja dođem, probudim ga dok se on razbudi, mi se to malo mazimo i tako. I onda on sprema mu doručak, Ana ili ja, u zavisnosti koje u mogućnosti. Onda se Andrija oblači za školu, idemo da kupimo sok u radnje, obavezno moramo da idemo, onda ide da kupi, ne mi, umjesto njega. I onda sad čekamo autobus, dolazimo u školu. Moj najveći zadatak je da Andrija kao Andriju bude siguran, da bude srećan i da bude zadovoljan. To je moj najveći zadatak, recimo, kao ličnog asistenta i da mu pomognem da mu budem tu, ali da on bude što samostalniji. Da on sam sebi sipa, sok da ne uzmem ja da mu sipam. I šta je Andrija danas u školi radio? Šta si radio u školi? Ništa. Uživao. Često u praksi postoji zabuna koja je uloga ličnih pratioca, pedagoških asistenta i personalnih asistenata. Pedagoški asistent zadužen je da pomaže deci u školi prilikom učenja. Može da radi po potrebi sa više dece istovremeno. Sa druge strane, lični pratilac radi sa jednim detetom i pomaže mu pri svakodnevnim aktivnostima. Ova pomoć, samo za odrasle, naziva se personalni asistent. Obezbeđivanje ličnih pratilaca nije samo lokalni problem, već se odnosi na čitavu Srbiju. O tome govori informacija da su na našu adresu, nakon što smo na Facebook grupi roditelja dece sa teškoćama objavili da se bavimo ovom temom, stigle brojne poruke. Videla sam vašu objavu u grupi. Upravo od početka školske godine se borim sa vetrenjačama i umorila sam se. Majka sam dečaka sa autizmom koji je ove godine krenuo u srednju specijalnu školu.
Bez ikakvog obrazloženja mu je posle 15 dana uskraćeno pravo na pratioca i od tada dete uopšte ne ide u školu. Evo, već je tromesečje, a on još nema ocene. Moje dete ima cerebralnu paralizu i manje više fizički je nesamostalno. Da nije dobio lično pratioca, ne bi mogao da krene u vrtić, a i ja da se vratim na posao. Ovu uslugu grad je uveo tek nakon mog insistiranja. Kada je moj sin trebalo da krene u školu, podneli smo zahtev za ličnog pratioca, ali nam grad ovo do danas nije obezbedio. Sada sa njim u školu nekada idem ja, a nekada pratilac kog plaćamo iz svog džepa, jer smo na listi čekanja više od 2 godine. Ja sam samohrana mama. Veliki broj dece u ovom gradu više ne ide u školu jer nema lične pratioce, tako da ovde inkluzija ne postoji. Moj sin ide u školu sa pratiocem koga plaćam ja, a ne grad. Ovo su samo neki od primera da zakon u Srbiji ne važi za sve. Jer iako se država obavezala da će svako dete sa invaliditetom, odnosno smetnjama u razvoju, dobiti ličnog pratioca, u praksi je situacija drugačija. Tek polovina lokalnih samouprava uvela je ovu pomoć, ali ni tamo lične pratioce nemaju sva deca. Samo u Beogradu na ličnog pratioca čeka čak više od 200 dece. Podaci su Zaštitnika građana, jer nam nadležni u glavnom gradu, uprkos pozivima i insistiranju da dobijem odgovore, nikada nisu odgovorili. Inače, da sva ova deca sutra dobiju ličnog pratioca, grad bi morao godišnje da izdvoji najviše 600.000 evra. Ovo znači da bi grad sa svega 0,07% godišnjeg budžeta mogao da obezbedi da svako dete u Beogradu dobije ličnog pratioca. Ni Đurađ, međutim, do danas nije dobio ličnog pratioca, a Zaječar ovu uslugu nije predvideo budžetom za 2019. Zato smo 5 meseci kasnije zatražili odgovor na pitanje zašto grad, uprkos obećanju koje nam je dato u pisanom odgovoru, do danas nije obezbedio ovu pomoć za one porodice kojima je potrebno. Kao izgovor ovog puta navode nedostatak licenciranih organizacija koje bi ovu uslugu pružale, a članica Gradskog veća za oblast socijalne, boračke i invalidske zaštite Marija Marković najavljuje da se baš ovih dana priprema rebalans budžeta. Ja se nadam u naredna 2-3 meseca da ćemo moći da krenemo u primjenu ove usluge. Ovo znači da će Đurađ pratioca morati još da sačeka. Sve ovo omogućeno je jer zakon predviđa da gradovi i opštine svojevoljno odlučuju ko na ovu pomoć ima pravo, a ko ne. U nadležnim ministarstvima, međutim, na svako pitanje insajdera u vezi sa ovom temom navode da nisu nadležni, jer po zakonu to rade gradovi i opštine koji su u tome samostalni. Zato je za početak, umesto pozivanja na loš zakon, neophodna njegova promena, jer će u suprotnom država, deci i roditeljima dece sa smetnjama u razvoju još jednom poslati poruku da su za njih i njihove potrebe nenadležni.